Сара, готова јела. Специјалитети војводјанске кухиње припремљени на основу 80-годишњег искуства први пут у Југославији чекају на вас. Iz 29. novembra spremilo je za vas 29 gotovih jela Sava. Zašto i vi ne biste imali svog ličnog kuvara? Možete da birate šta da jedete svaki dan. Vreme je za polazak kući, ali vi ne morate žuriti. Vaš ručak je za 15 minuta gotov. Odmarajte se, zaslužili ste svoj nedeljni odmor. Ručak će se sam zagrejati. Pa, vi imate svog ličnog kuvara. Iznenada su stigli gosti. Nema razloga za brigu, iako je vreme večere. Pa, vi imate svog ličnog kuvara. Iz 29. novembra iz Subotice pripremilo je za vas 29 gotovih jela Sava. 80 godina u službi potrošača. 29. novembar, industrija mesa i konzervi iz Subotice. Az ön számára 29 készételt kínál, és lehetővé teszi, hogy változatos étrend, íves falatok kerüljenek a terítékére.